Oho, to je izazov, velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. O, kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. O, da, divno. Baš mi se sviđa. O, ideja. Uzet ću presu za Belly Lux, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Juhu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Jo, teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad je mu red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro, što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad je mu red. Otvaram. Ona je tako ogromna, ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. O, tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo. Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno. Meni se mnogo dopada. Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. I šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. I ja. A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin, ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo da oboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu.
Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica, sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvačem i sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O, ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele. I obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim? Trebao si brže da žvačeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi? Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Ok, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad jemo red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. Da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Činjemo? Monika ima crvenu Nutellu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super!
O, Nikol je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam Nutellu. Sigurno je mnogo ukusna. O da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću Nutellu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. O, kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje. Da bi se čokolada stvrdnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. Moj žele izgleda privlačno. O, da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. O, pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nikol, hvataj. O, kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. O, devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme. Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. O, kako ukusno. Pogledajte. Imam brkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. O, imam ideju. Britney, daj mi to. O, znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, a? Dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. O, baš si brza. Da, to je bilo jako ukusno. O, devojke, a šta je sa vašim usnama i ušima? O, ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi! To je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. O, Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nikol je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A dakle, treba obrisati glazuru. O, ne! Hej, šta je sa tvojim licom, Nikol? O, još ste se obojili. To je cool. Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. O, nova hrana. Britney ima lizalicu, Nikol mlečni koktel. O, tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva. Imam tako veliku lizalicu. Kako lepa žuta boje. Jedva čekam da probam. O, sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo.
U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte. O, to je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. O ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Klaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nikol? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto. Nikol, hoćeš li pristati da pojedeš moj čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gdje uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nikol, sve odlično. Sad je tvoj red. Super. Vreme je da probam svoj koktel. Da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj damo kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno! Neverovatno! Jao, devojke, vaši vratovi! O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. O, to je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nikol je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. Treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačna. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? O, to liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. A baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno, tako zabavno, ruka ti odskače od stola. O, ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nikol, zaboravila sam na tebe. Nikol, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nikol je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney. Došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana. I ispeći ću malo marshmallowa. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve.
Ko sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi? Sad ću iseći svoj cake pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala. A vreme je da probam to. O, baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je cake pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. O, ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? O, Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone. A Nicole ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati na jezik. O, kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nicole, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nicole. Ne, neću. Nicole je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Jo. Čekajte, pa to je ukusno. Svidalo mi se, ajde još. Da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Ajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladoleda još nikad nisam jela. Probat ću. O, da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. O ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Jo, šta ti je? O ne, Britney se zladila. Devojke, spasite. Naravno, Nicole, vadi fen. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko. Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže. Britney, tvoje ruke. Obojili su se. Wow. Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to.